Na Kosovu i Metohiji obeležava se najsvetiji srpski praznik Vidovdan. Tom prilikom okupio se veliki broj Srba i to ne samo iz Srbije, već iz Crne Gore i Republike Srpske. U manastiru Gračanica sutra će biti završena višednevna manifestacija obeležavanja Vidovdana. U porti manastira Gračanica biće služena liturgija i obavljeno sečenje vidovdanskog kolača, a biće dodeljene i medalje Majka 9 Jugovića. Na Gazimestanu biće služen parastos. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.